Pa super, mislim, imala sam odličnog vodiča. Prvo, kad sam čula prvi put u životu tu rečenicu, pogledala sam Sašu i pitala ga šta ćemo mi da radimo, izvini, i on kao, sve ću ja sad ti ispričam, kao šta? Sad ću ja ti ispričam, ispričao mi je čovjek i odglumio cijeli scenarij, bukvalno od replike do replike. U tom momentu rekao mi je, ja nemam para, hoćeš ti da radiš tu ulogu, ja sam rekla, posle ovoga što sam ja vidjela sad, ja ću da radim definitivno tu ulogu. Tako da, pa ne znam, sudit će publika kako sam se snašla. Saša je zadovoljen, ja sam na toj premijeri, predpremijeri koja sam bila, izašla sa super nekim utisima, mislim da sam radila dobar posao, naravno ima tu dosta mana koje ja vidim, koje možda nećete vi vidjeti, ali ja ih baš vidim. Na kraju, meni je najbitnije da će publika dobiti dobar film i da će podgorička, tačnije podgorička publika, jer opet ponavljam, to je najbliže nama. Kako će se snaći okolo, ne znam, ali najbliže nama. Tako da sve u svemu, mislim da je bio odličan posao, divna ekipa, divna saradnja i na kraju dobar film. Pa da, pa koju scenu, mislim da je ona i ostala u filmu. Radim, kad sam sa Božem, imam scenu u tom autu kad ga ostavljam. I sad Saša je rekao kao, mora da bude, moramo brzo, nemamo vremena, imam samo taj aparat, molim te, Julie, Luce, kako me zove, molim te, Luce, to brzo, nemojte da se glupirate, i to dobro, okej. I sad krećemo da radimo i u jednom trenutku kad ja hoću da izađem iz auta, koče mi vrata. I sad, sasvim slučajno mi koče vrata, jako ja udaram i hoću, ne mogu da udarim vrata i nekako ih napokon, odvalim i one se odvale zajedno sa autom, tako da recimo ta scena i ostala je u filmu, mislim da se vidi to, taj jedan moment. I takvih momenta je bilo milion, zaista, ja sad ne ponavljam i uopšte ni ne umijem da, simpatično je moj vidjet, da ne umijem da ih pričam, tako da bolje da ne ponavljam, ali zaista odličan i veoma zanimljiv proces.